Problem je možda ipak u meni. Ne verujem u ništa ti ne verujem, bajke i njihove srećne krajeve. Jedna rečenica iz odlomka pod nazivom Vernost u knjizi Arhitektina kći moje današnje gošće Ana Bućan sa mnom u studiju. Dobrodošla. Dobar dan. Možda te znaju iz nekog dečijeg perioda, pevala si u Kolibri. Jeste, u dečijem koru Kolibri sam pevala kao mala od 3. do 7. godine. I kako je to iskustvo bilo za tebe? To je bilo fenomenalno iskustvo, s obzirom da je bilo tu dosta rada na televiziji, tako da mi je ovaj setting poznat, kako to izgleda. I naravno, iz vizure deteta je to mnogo drugačije nego što to posmatram sada, ali je jako interesantno i jako dragoceno kasnije u životu. Tako da bi svakom bi preporučila da se bavi nekim svojim talentom od malena, i ako to može da bude medijski popraćeno, to je onda odlično. Ti si mene oduševila činjenicom da pišeš blogove godinama, a onda si rešila da napišeš svoju knjigu i da sama isfinansiraš bez da se osloniš na jednog izdavača. To je velika hrabrost danas. Jeste. Ja sam možda bila malo i ludo hrabra. Moja ideja je bila od onih inspirativnih ideja što ti kliknu ovako i tog trenutka rešiš i realizuješ sve u roku od jednog dana, maltene. Povežeš se sa studijom za grafički dizajn koji ti uradi zapravo sve oko knjige, a dalje je sve na tebi. Njihov savjet je bio da odštampam manji broj primeraka. Ja nisam neki megaloman, ali sam htjela da to sve bude po PS-u, onako kako se prva knjiga i treba da štampa. I vodila sam blog nekih možda pola godine pre nego što sam se odlučila za knjigu. Međutim, imala sam jako puno pratilaca. Videla sam da publika dobro reaguje na moje priče. I onda sam se osmelila da uđem u taj projekat. I nisam se pokajala, jer je knjiga nešto što uvek prvo ja volim da čitam i od malena čitam. I to je nešto što ostaje iza mene zauvek. I može da bude fenomenalan poklon. Da, kako ne. Zašto Arhitektina kći? Vidim da ovdje ima raznih tema. Zato što sam ja stvarno Arhitektina kći i sve priče su moje lične priče. Sve su priče istinite. Autobiografije? Da. Naravno, postoji možda par priča koje su iz moje neposredne okoline, koje se nisu baš desile direktno meni, ali 99% je ono što se meni desilo u mom životu. To je kao neki presek zapravo najinteresantnijih događaja iz mog života, ali sam ih birala onako da to interesuju drugi ljude. To su teme koje obrađuju i porodične odnose, i prijateljske odnose, partnerske odnose. Znači, zahvataju zapravo sve segmente života, čak i neke ovako malo druge teme. Tako da sam napravila jedan odabir, imam mnogo napisanih priča, bilo mi je teško to da berem koje će ući u knjigu, ali eto, nadam se da sam napravila dobar izbor. Jel te i danas zbog ove knjige zovu Arhitektina kći umjesto Ana Bućan? Pa ne. Knjiga je izašla relativno skoro, u julu mesecu, i svi, zapravo neka moja okolina, smatra da sam ja postigla veliki uspeh što sam u letnjoj sezoni sama, bez ikakvog izdavača, distribuirala svoju knjigu i uspela skoro da prodam ceo prvi tiraž. Dakle ti pare, ženo, što se kaže u našem narodu? Dakle ti? Pa ništa, odeš u banku, podigneš kredit. I ako imaš dovoljno sreće i ludosti kao što sam to imala ja, uspeš od knjige da ga isplatiš. Znači, žena je podigla kredit, poštovani gledaoci, napisala knjigu i uspela da vrati kredit time što je tu knjigu uspešno i prodala. Jeste. Svaka ti čast. Ja moram ti čestiti. Čestitam. Kao da si dobila nagradu, sedmicu na lotovu i ne znam ja. Pa, prilike tako. Ja se nisam tome nadala, jer zato što svi pričaju da se od pisanja u Srbiji ne može živjeti. Ja nisam matično pisac. Moja matična profesija je psiholog, ja se time i bavim. Još jedan psiholog ovoga jutra sa mnom. Da, od toga leba jedem, što se kaže. Pisanje je zapravo moj hobi. Pisanje može da bude terapija? Kažu ljudi da može i ja sam sada se uverila definitivno da može. Nekad i ne, zavisi u kakvom se psihološkom stanju. Nekad može da bude blokada za inspiraciju,
Ali kada se neki događaj u životu malo slegnu i kad napravite neku vremensku distancu, onda to jako dobro dođe da zapravo izbazite iz sebe. Ono je kao neki talog koji je ostao i uvuče vam se i dalje kao neki rep u psihološkom smislu. Tako da je ko ume dobro to da opiše, a da pritom sakrije identitet svih učesnika. U svakom moje priči postoje likovi koji su opisani autentično onako kako oni zaista jesu, ali njihovi identiteti su naravno zaštićeni. Znači, likovi nisu izmišljeni, oni postoje. Dakle, sebe si stavila na udar da podneseš sve ono što može život da donese. Ali kaži mi, da li se nešto posle ove knjige promenilo? Da li su neki ljudi iz tvojeg okruženja pročitali knjigu i shvatili gde greše ili postali bolji ili postali bolji prema nekom drugom? Ne. Ništa se nije značajno promenjalo, osim što su počeli da mene da gledaju drugim očima. Mnogi nisu znali da ja posjedujem talenat koji posjedujem. Iznenadili su se da sam tako hrabra i odvažna, nisu me tako doživljavali, recimo. Promenili su neku sliku o meni. Mnogi su ponosni na mene, što kao, jer cene vrednost knjige kao knjige. I uopšte, ali ostali ljudi, neki više nisu u mom životu direktno. Bilo je i oni koji su se ljutili i insistirali da se te priče izbaci iz knjige, da ih ne objavim. Na što ja nisam pristala, jer u svoju knjigu uređujem ja, finansiram ja, distribuiram ja. Prema tome nema potreba niko drugi da se meša. A postoji mogućnost da oni tebi plate mito da ne objaviš neku priču? Ne, ne postoji. Šalim se, naravno. Ne verujem da je tu bilo šta skandalozno. Ne, naravno. To su samo onako obične svakodnevne situacije. Ne, zato što su priče univerzalne i svako može da se prepozna. I publika koja je najčešće i ženska publika, da se ne lažemo, žene se najviše pronalaze i mislim da bi moja knjiga mnogo bolje prošla da Srbija ima platni promet sa zemljama iz okruženja, Crnom Gorom, Republikom Srpskom, Bosnom. Žene su tamo jako zainteresovane za ove teme koje ja obrađujem, zato što su teme istinite i zato što svako u bilo kom segmentu svog života, bilo da ima 25 ili 65 godina, moja publika je u tom nekom rasponu, može da se pronađe. I kada se neko identifikuje, onda i dopadne mu se stil pisanja, onda je to pun pogodak. Da, evo, ja sam ovoga jutra se ostila kao prava dama i nameštam kosu. Neko bi rekao flertujem s gostom. Šalim se. Htela sam da te pitam nešto. Ja sam pisala kada sam bila klinka. Ove dnevnike. I to je bilo popularno. Međutim, ja to kad danas pročitam, mene tako blam nekih stvari koje sam pisala, nekih svojih emocija. Kako je piscu kada čita svoju knjigu? Pa, znaš kako, uvijek analiziraš da je možda moglo bolje. Međutim, mene pojedini ljudi koji su pročitali mnogo knjiga nisu književni kritičari, ali su ozbiljni na neki način, nisu baš prosečni čitaoci. Kažu da ja pišem onako kako govorim i da je to moja velika prednost s jedne strane, ali s druge strane da je to nedisciplina u pisanju, jer ja nisam profesionalni pisac i nisam završila dramaturgiju. I onda to njima bode oči zato što su oni prosto stručni. Kao što meni kao psihologu nešto može da bode oči jer sam stručna. Da li misliš da onaj ko je stručan može i da manipuliše putem knjige sa čitaocem, da si igra sa njegovim emocijima, da si igra sa njegovim mentalnim sklopom? Kao psiholog, možeš li da izanaliziraš to? Mislim da ne. Zavisi kakva si ličnost. Koja je labilna ličnost, nije možda manipuliše bilo ko putem bilo čega. Ne treba mu knjiga. A ko je jasna, definisana, izgrađena ličnost, mislim da tu u manipulaciji nema mesta. Ponajmanje će arhitekti na kći uspeti da nekog izmanipulaciju. Meni je zanimljivo, ja sam tebi rekla kad sam te pozvala u emisiju, dok nisam znala da si ti, ženo, digla kredit čoveče da to otplatiš, tu štampu i to sve što ide. I rekla sam, hajde neki poklon za naše gledalce, mi volimo da im nešto poklonimo. A onda kada si mi rekla šta se sve desilo i kako si ti to sama protiv svih vetrenjača,
Ja sam rekla, dobro, nemoj onda da poklanjaš, ovo nije komercijalna priča. Ti si se, ženo, istrošila, nemoj to tako. Međutim, ti si insistirala da poklonimo jednu knjigu. Da, da jednu knjigu poklonimo gledalcima, naravno, koje je zainteresovano. Je li još knjiga ima u prodaji? Još svega 30 je ostalo. Aha. Od celog tiraža. Eto, ko prvi knjizi njemu knjiga. Hoćeš li biti na sajmu knjiga? Ja nemam izdavača, niko ne stoji iza mene, prema tome za mene sajam ne dostiže. Aha, a gde prodaješ knjige? Ja prodajem knjige preko svoje Facebook stranice, koja se zove Arhitektina kći. Svako može da je pristupi koji ima Facebook nalog, čak i oni koji nemaju, mislim, na onom search, da ako ukuca Arhitektina kći, izaći će moj lični profil, ali treba izaći na stranicu na onom ili na engleskom page. I izaći će Arhitektina kći i tu su objavljene odlomci priča koji se nalaze u knjizi, a postoje i nove priče, sam nastavila da pišem i dalje. A blogovi gdje se nalaze? Pišeš i dalje blogove? Pa ne, to je zapravo kao moj blog. Ja ne mislim da sam pisac, niti mi je ambicija u životu da budem pisac, tako da ja ne krstim sebe ni čak kao bloger. To je prosto jedna stranica na kojoj ja objavljam svoje kratke priče. One se možda u nekoj stručnoj podeli literarno i ne zovu kratke priče, nego crtice ili već kako god. Ja se time mnogo ne bavim. To ostavljam nekim drugim ljudima koji imaju vremena pa neka kritikuju ili neka hvale, sve jedno. A ja se bavim svojom kreativnošću i inspiracijom. Tako da to je to. Kao mala je cvrkutala u horu Kolibri, a sada cvrkuće putem društvenih mreža i pronalazimo se mi dame u njenim pričama. Otprilike, da. Mada bi to čitaju i muškarci, ne mogu da grešim dušu. Oni koji žele da shvate ženski mozak. Ženski mozak, da, njima bi bilo dobro. Dragi Švaleri. Da, ali interesantno recimo da dosta muških likova postoji u mojoj knjizi, s obzirom sam ja žensko, naravno, logično. Međutim, ja sam pre objavljivanja knjige svakome svoju priču pokazala. Njegovu priču ili njenu. Interesantno je da se niko nije naljutio. Ja nisam tražila dozvolu za objavljivanje. To je bila moja odluka i tu je kraj. Nego sam čisto htjela ljudima da najavim da se neko ne iznenadi. Iako su svi pratili blog i znali su. Ali da li će ući u tih 54 priče u knjigu ili ne, nisu znali. Ja sam ih obavestila. Interesantno je da su im se priče, bez obzira što mnoge nemaju happy end, nisu, jer moja knjiga nema ružičaste naočare. Je surovo realna. Kakav surovi psiholog. Da, surovo realna. Tako da se niko, interesantno je da su svi bili fascinirani načinom na koji sam ja to opisala. Ne samo što sam sakrila njihovu identitet, mi je bilo i najmanje bitno, nego interesantno se niko nije naljutio. Iako tu postoje ljudi koji ja recimo godinama već nisam videla ili čula ili slično, i da su svi imali samo pozitivne reakcije, što je meni bilo drago da sa nekim iz kojih se nisi možda rastao u nekim najsjajnijim odnosima, bilo da je prijatelj, da je partner ili nešto slično, je ipak pozitivno odreagovao na to što će da osvane u jednoj knjizi na način na koji sam ja to opisala. Kakva divna psihološka motivacija da se kroz neku napisanu priču izmirimo sa ljudima s kojima se nismo dugo čuli. Sa dugo čuli i vidjeli, da. Napišete nekom pismo ljubavnu priču, to dobro? Pa. To lepo? Pa zašto da ne? Kada smo to posljednji put uradili? Ja ne znam. Ja verujem nikad. Otkad su moderne tehnologije ušle u naš život, mislim da nikad. Ja jedino što bi iskoristila priliku da kažem da je moja knjiga zapravo posvećena jednom Nikoli. Nikola je moj bratanac, sin mog rođenog brata, kadet, vaterpolo kadet reprezentacije Srbije. I on je zapravo dete koje sam ja, uz dužno poštovanje njegovim roditeljima, na neki način odgajila. Jedna priča o njemu i postoji u knjizi, naravno. Videla sam vaterpolista. Vaterpolista. I on je, da kažem, neka moja životna inspiracija. Ne znam kako bi moj život izgledao da njega nema. Tako da, iako je on masu puta gostovao na televiziji sa svojim peharima i to mu također nije strano, ali nas dvoje imamo neki specifičan odnos i ja sam želela, kad su me pitali ljudi da li ću na početku se nekom zahvaljivati i tako dalje, rekao, nemam nešto mnogo da se zahvaljujem s obzirom da radim ovo sve sama, ne svoje porodice nisam rekla, dok knjiga nije izašla, uopšte ništa nisu znali, da me ne bi pitali
pitali kad će. Ali sam to posvetila njemu i eto koristim, izvini, ovu priliku da to i kažem. Nemoj se izvinjavati. Da. Tetka je duhovno utočište svakog deteta. Znamo koliko se tetka voli i znamo koliko tetka voli. Da. Tako da, meni je drago da smo ovoga jutra i razmenile tu emociju, jer ja sam tetka i znam koliko je to divno i ja im posvećujem, ja mislim, svaku svoju emisiju, svaki minut na televiziji. A moj najmlađi bratanac je nedavno rekao: tetka, jesi ti kroz neke cevi ušla u televizor? Na Happy. Ne znam koliko je star. Onim najmanji. Moj je već ozbiljan tinejdžer koji je sa poluslušalicama u ušima i telefonom, onako da pola uveče čuo da ja gostujem kod tebe u emisiji, i rekao je: aha, a šta sa knjigom? Pa dobro, to je baš cool. Spomeni me. I nastavio svojim putem. Pozdrav za Nikolu. Za Nikolu, da. E, Nikoli želimo da bude onako najbolji vaterpolista. Ja se nadam, ide dobrim putem. Ja mislim da će on biti u reprezentaciji, da navijamo za njega, jer jel te, to je sport u kojem Srbija briljira. Svake godine i sve smo bolji. I meni je drago da je izabrao baš taj sport. Divno. Hvala ti puno, dragi gledalci. Eto, ukoliko se već niste javili, mada sigurno sam da se telefon užario, pored ovako divne priče, Arhitektina kći, jedna knjiga za vas ovoga jutra. Ukoliko se prodaje ovih preostalih 30, šta da vam kažem, dodajte jednu drugoj knjigu, pa pročitajte. Pa dobro, možda se javi neki sponsor, možemo da reizdanje da napravimo. Ja bih voljela. Ja bih voljela da Happy televizija nastavlja da čini dobra dela kao što to čini svakoga jutra u ranom jutru. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Mi nastavljamo naš jutarnji program. Napišite nekom nešto lepo. Bake, unucima, neka ostave u amanet neko lepo pismo kojima ću poručiti kako treba da se odnosi prema životu i prema ljudima oko sebe. Partner partnerki, partnerka partneru, komšinica komšinici. Svi mi treba da budemo tu jedni za druge i da delimo lepe stvari.